Kada ranom zorom pođete na posao, a kiša samo što nije, najmanje vam je do pesme, zar ne? Osim ako niste Kristijan Bajramović. Upalite zoro sveće kao da me nema i onako duša moja odavno njena. Puklo mi srce ko da je od stakla, put do njenih usana je prečica do pakla. Tako provjeravamo kako je metla, da li je meka, da li je tvrđa za očišćenje. Poslednjih 9 godina njegovo radno mesto je pod vedrim nebom. Smena mu počinje u 6 ujutru i za 8 sati metlom treba da prođe nekoliko ulica. Krećemo i mi sa njim. Recimo ja danas čistim ravni deo Gavrila Principa i tako polako sad krećem pa čistim, gledam gde, šta, kako. Pa to su realno papirići, eto cigarete. U početku kad sam tek došao, moje kolege oni su izađu na teren, rade, čiste, a ja tek nov, ne znam ni metlu da se namestim i nešto. I kažem daj, jedan od kolega je rekao daj da ti pomognem, stani ovako, stani normalno, uspravno ko čovjek, kako dolikuje. I kao kreni, evo, daj rad. I onda ja malo po malo, lopatu i tako dalje, i tako dalje. Eto, tako smo naučili. Od brojnih kolega u narandžastim uniformama Kristijana izdvaja to što ga bije dobar glas, ali bukvalno. Od tuge ću za tobom, za noć da ostarim. Sve su moje nove bore, tvojim putevi za njim. I ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao. Baš toliko sam bez tebe dušo propao. Veselio si komšinicu. I vredan i veseo. I vredan i veseo, da, bravo. Hvala. Hvala puno. Jel uvek ljudi reaguju pozitivno? Uvek, baš uvek. Radio sam u Narodnog fronta i recimo, to je jedna gospođa koja radi u Narodnog fronta, naravno, ja pevo, radio i gledao, znaš, dole u pod radim i ništa nisam obraćao pažnju i ona mi prišla i kao, ti pevaš. I sad ja rekao, šta ćeš nam da kaže, znaš, možda. Ja kažem, pa pevam, radim i već svaka čast, to već dugo nisam videla. Nije u redu da stoji sama tako lepa devojka. Za našim stolom čekate mesto, ako hoćeš imaš ga. Moja je cura, luda ko bura i neće se buniti što ćemo noćasti ja i ona u troje se družiti. Ona i ja, i ja i ti, svi zajedno u koktelu ljubavi. Ona i ja, i ja i ti, svi zajedno u koktelu ljubavi. Volim sve, ali više mi je narodno onako srcu mili, onako, tako bi ja rekao. Baš mi je onako narodno mili srcu, ali bukvalno. A voliš i ovo moderno sad? Volim i moderno, sve tu ima i svega. Moramo neki put i moderno, se zavisi kakva je situacija i tako. A pevam i kad mi je lepo i kad mi je ružno, to jest. Pevam i ovako i onako. A jel bude lakše, stvarno? Bude stvarno lakše. Zaboraviš na muke, na probleme, znači krećeš i ti ide pesma, ti radiš. Drugačije razmišljaš, nije razmišljam ja šta ću ja sad, da imaš muku, nego spevaš i razmišljaš o tome i poslije da lakše. Ali stvarno istina je, nije laž. Hej, lepoto, nad lepoto, kad te vidim boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi,
noćas mi se s tobom spava. I tako, red smeća, pa red pesme. I stigo smo mi do pauze za doručak. A red je da je i ja napravim. Evo ga, izvolite. Tako? Na rukavicu? Tako. Ajmo. Ja sam donela burek. Hvala. Za tebe mastanje. Dosta. Aha. Jel to okej? Pa dobro, da. Gledamo da što masnije ne jedemo, ali dobro. Što? Pa šta znam da se negujemo, da se masnoća, svašta nešto. Koliko znam? A jel ovako izgleda otprilike pauza? Otprilike da. Samo što neki put jedemo i pljeskavice. A to ne goji? Pa to slabije, da. To smo navikli. A reci mi, pošto sam primetila da te vole ljudi, baš, jel se dešava da nekada i sugrađani te posluže sa nečima, što kad je zima, kad je hladno? Pa recimo, šta znam, neki put i da. Ne stalno, nema, znate, recimo kada mi prođem pred pekari, ako očistim taj deo koji čistimo, naravno, on neki put izađe i kaže, mama, ako će da pojedeš nešto. Od uvijek sam želela da pitam, je li teže s ljudima ili sa smećem? Ne znam šta bih joj rekao na to pitanje, verite. Mislim, smećem nije ništa teško. Bitno raditi svoj posao pošteno i posao se završava sigurno. Pogotovo ja, ovo pesma i svašta nešto. Ja sam ono, kao, malo onako bolji s tom pesmom, bar to mi je onako dušu se kaže leči. A šta znam, ljudima, pa i svako, sve od čoveka do čoveka zavisi, znači nije niko isti. Posao ovog 26-godišnjaka nije lak, ali jeste pošten. Od njega živi i izdržava suprugu i 2 dece. Ne umem da te ne volim. Iako su mu mnogi sluhisti potvrdili talenat, za sada mu je ulica jedina pozornica. Da si sa mnom ti. Pošto se ne bavim muzikom profesionalno, čisto to amaterski pevam i radim i tako, nisam razmišljao o tome da promenim profesiju, recimo. Ali sam razmišljao, recimo, da odem da probam, recimo, možda Zvezde Granda i tako, koje već postoje te, kako se zove, produkcije, šta već. Da probam da vidim, kako se zove, kako ću proći, šta će reći o meni, kakav sam pevač, kakve sposobnosti imam i tako. I dok metlom čisti ulice kojima prolazimo, a pesmom održava higijenu svoje duše, Kristijan ovu priču zaključuje specijalnom numerom. Radim danju, radim noću za našu lepu gradsku čistoću, ko ulicu prlja, on će da nadrlja, jer ja sam svoju sreću pronašao u smeću.